Pa svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas te klip radimo, idemo Brawl Stars. Skinuo sam ga pre jedan minut, evo to je prvi Brawl Shelly. I sada ćemo da igramo. Tek sam se skinuo. I evo, no, krenemo. Ovo sve tri Shelly. Šta je ovo ljudi? O, samo Shelly. Evo ga, oj, bo. I Bo je mrtav od strane mene, i Shelly mrtva od strane mene, i Bull mrtav od strane mene, ili ja od strane njega, ne verujem baš to, ali... Bule, dođi Bule! I ljudi kažu, što vidite, Bull beži, ne mogu da, tako. Evo, ja ću stanem ovdje malo da sušim. Evo, izlazim. Ja ovog od leđa. Bam. Mi smo tri Shelly. To nije baš loše za početak. Evo je Shelly. Da. Samo što sam ga skinuo. Igrao sam ga i pre, ali... Zabrisao sam ga. Ne znam zbog čega. Evo. Možete svi da me najdete u Bravu, a ne bacio u usti, no. No, on, da li oni nema ni jedan Dragon? Ovo je game, console, kako se uzio, gameovi u stvari, ja pojim. Da li oni nema ni jedan, sine, koliko mi profesionalno igramo. Evo ga ovaj prvi meč je završen. Možete da vidite. Evo, Shelly mi je rank 2 sad. Vidi se to ih imam sad. Otvorit ću i box stan. Evo, dobili smo Nitu. Evo je Nita. Da, ona se dobije na nekih, mislim, 100 trofeja. Ne, 16, pardon. 16 trofeja. Da li dozim Nitu? Meni je ipak Shelly bolje nego Nita. Iskreno. Evo ga. Evo opet one tri Shelly. Ja sam... Jedna je rang 1, jedna... Rock! Miner! Daj na me! Ubiše me. O, dobro, ove su malo bolji već. Evo ga, ljudi, promašio sam, ne bacio i oni ulti, ne možeš ti mene da ubiješ kao ja tebe, što, evo ga, Bull idu na ovamo, i evo ga, Bull naleteo na Shelly, pa de nalićeš Bule, evo ljudi, kao što vidite, bijemo, eto ga, i ovom, mislim, u ovom gemu da će da pobedimo. Iskreno, pa, gdje si pošao? Sine, ne možeš da pobegneš. Ja kad zaberem... bacim jedan Evo, i ovo smo pobedili. Ovo. Rang 3. Evo, otvaramo box, ljudi. Evo, imamo dva boxa, čekaj što više da otvorimo. Evo. I ništa. Ovijemo ti ništa. Dobro je za početak. Ljudi, ajde, još sad. Odigramo. Bravo Stars. Ja ni šanim kad pucu, ne znam što.
Evo, ljudi imaju tri nite, ne, dve nite i jednog kolta. Oni su trenuli malo bolje nego mi. I Colt će da me reši. Evo ga Colt, vidio sam ga, krije se. Sad ćemo Michelle i ja ulici pa mu bacimo, on mrtav. Nisam vidio. Nema ljudi, ovo ne pobeđujemo. Ovo ne pobeđujemo 100%. Ne! Gledajte, da, ljudi šta je ovo? Svi ovo, gledajte šta su nite. Sine, joj, kol, on normalno je glavu, gledajte. Igram. Evo, jedan dragolje, skupimo 2, 3, 4, 5, pucaj, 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 ne, ne dam, joj. Tako je, bre, kol. Evo ga, ovaj majmun. Imaju 9, mi možda im uzmemo, lada, samo da ga ubijem, samo molim se. Dobre, tražimo vojstvo, idemo. Idemo, idemo, ne, ajde, ajde, molim te mi da dobijemo, mi, ne oni, mi, evo ga, ljudi, evo ga, pucaj, nije to, nije to, evo ga, evo ga, uzao sam ja, nijem osam, ne, puca me to. Imaju 10, nema ništa od ovoga, nema ništa, pa ja sam rekao da nema ništa, žabim. Samo ću roka na ovako bezvesti. Nema ništa. Ovo smo ljudi izgubili na, kao što vidite. Izgubili smo, prema koliko. Do. Ljudi, ovo smo izgubili. Ali ne vas. Ide se trofeja. Izvinite. Evo ga. Evo ga, Jesse, ne vidi me Jesse, ja ga roknem. Gdje si posla? Ne možeš mene da ubiješ, manjku. Alkohol. Alkohola. Ovo je isto stoljava, da je stara. Ne! Nemo, letao sam, brate, ne znam. Ili problem je što... Ne vidim lijepo. Ajde da im uzmemo, bre, ljudi. Šta je to? Nema šta, ja sam ostao, ja ću sve na njih svi, pa da. Ljudi, nema za to. I ljudi, to bi možda i ne bi bilo malo naopak. Kao što vidite ljudi, neće nas više ide. U sljedećem klipu igrat ću se Nitom. I otvorit ću... E, stanite ljudi, ovdje ima baš nešto na ovom TV. Ne znam to tačno kako je. I ljudi,
to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako se video svidao, naravno lajkujte, subscribeujte se na kanal i vidimo se do sljedećeg Brawl Starsa. Ćao!